Sven Lazarović, stigo smo do kraja. Prvenstvo je bilo takvo kako je bilo i neki moj zaključak. Džaba bilo igrati fudbal ako se van fudbala dogode neke stvari koje apsolutno nemaju veze s fudbalom, ali su veoma bliske srpskom fudbalu. Ovo sam ja rekao, pretpostavljam da ćete vi to preskočiti ili progutati, ali ajmo, došao je kraj. Jeste, ostalo nam još ovo jedno kolo do kraja, da odigramo onako kako smo želili od početka, znači da budemo prepoznatljivi, da budemo ono što jesmo, autentični, da igramo, znači fudbal, da po tome pravimo neku razliku i da rezultat dođe kao produkt te neke igre. Mislim da smo cele godine to i prikazivali, normalno sa nekim malim oscilacijama, uvijek je teško zadržati neku formu tokom čitave godine, desi se i neke loše utakmice kao što su se nama desile tamo protiv Cara u prvom onom delu u Pčinji i tako. Znači imali smo nekih, što kaže, onako loših momenata, ali kažem, generalno smo zadovoljni sa sezonom, pre svega što se tiče neke naše igre, napretka mladih igrača, tima kao celog. Naravno nismo zadovoljni sa plasmanom jer smo želeli to prvo mesto. Nismo nažalost uspeli, ali mislim da smo tokom cele godine prikazivali jedne onako dobre partije i ostajem taj žal za plasmanom u viši rang i naravno za većim brojem publike koji smo očekivali u ovoj sezoni. Nažalost, onako, bili su stalno neki ljudi koji su verni radničkom od početka i to ispratili. Mi smo očekivali da će publika malo više se vratiti sa tim nekim rezultatima, ali se nadam da će to da se desi u nekom narednom periodu. Vi ste trpili nepravde, ljubitelji fudbala očigledno nisu, bili su razočarani mnogo čime što se događalo tokom ovog prvenstva, tako da znam mnoge koji su rekli da im se ne mili više fudbal i da do daljeg neće dolaziti na stadion Krnišove, mada time kažnjavaju klub, vas i fudbalere, ali dobro, da se nadamo nečem boljem, da se nadamo da će nadalje biti makar i onako kako je bilo u Prokuplju, gde ste se ponovo u nekim trenucima sudarali sa nekim vanfudbalskim stvarima, ali ste na kraju ubedljivo pobedili. Pa jeste, ta utakmica u Prokuplju pokazala upravo karakter ovih momaka, znači njihovu želju za sportskim takmičenjem. I pored svih nekih insinuacija raznih na krajnji rezultat u Prokuplju, momci su pokazali da su pravi, znači da se ne bave tim stvarima, da igraju fudbal, da igraju za sebe, da igraju za ovaj klub. I ovo nam je jedna od dražih pobjeda, mogu vam reći, baš upravo zbog tih stvari. U neku ruku nam je žao i tog Topličanina koji je došao na prag ispadanja iz lige, ali sam aplauz tih ljudi tamo, objektivnih sa strane predsednika njihovog, koji je jako korektan čovjek, koji nam je čestitao posle utakmice, jako mu je bilo teško i rekao da smo najbolja ekipa u ligi, dovoljno govori o našoj igri, ne samo na ovoj posljednjoj utakmici, nego i tokom cele sezone. Ne bih o Topličaninu govorio, ali ko s đavolom tikve sadi, on tako prolazi. Imali su 0-3 protiv Dubočice, pa su onda dobili Timok. Valjda je neko pravio neku matematiku i negde pogrešio, tako da će Topličanin i Vlasina u poslednjem kolu rešavati svoj problem. Ajmo mi da vidimo jedno od pitanja koje sam stalno postavljao, to je koliko igrača neće moći da igraju. Kakva je trenutna situacija? Znamo, nažalost, za Bože Mančića, najboljeg fudbalera bez koga ste igrali ovog proleća. Kamenović se također često povređivao, imali ste crvene kartone u seriji, imali ste mnogo žutih kartona, što nije svojstveno fudbalerima Radničkog, ali eto pitanje je sa kojim timom u meč protiv Timočanina. Pa vidjet ćemo, ovo nam je prvi trening posle nedelje, znači dali smo dva dana slobodno igračima jer su zaslužili, tako da ćemo vidjeti u trenažnom procesu. Sigurno na koga ne možemo da računamo je, znači, Bože Mančić, Kamenović i Colić koji ima crveni karton. Ponovo crveni karton.
Da, pa to je na ovoj posljednjoj utakmici što je dobio. Da, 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 da. Da, tako da kažem, on je sigurno, a ovo ćemo da vidimo sad, kažem, što se tiče tog nekog trenerskog procesa. Neca Mančić opet osjetio ložu kad je ušao tamo drugo poluvreme. Vidjet ćemo koliko, ne Mančić, nego Petro, izvinjam se. Ove, koji, pa ćemo vidjeti u odnosu na, na to kako ove, bude te terapije odreagovane njih tokom nedelje. Ali, kažem, bez ove trojice sigurno je sad. Sve vidjet ćemo još do kraja nedelje na koga možemo da računamo. Timočani je ekipa koja je, prema moje proceni, želela da igra ovo prvenstvo. Nadigravala se, dobili su Dubočicu, mi smo odigrali dobro protiv njih. To je veoma kvalitetan tim koji igra dobro, tako da ćemo na oproštaju gledati dobru utakmicu. Da, nadamo se svi, pogotovo zbog rezultata ovaj, Timočanina u drugom delu. Oni imaju samo jedan poraz i to ovaj, u ovom posljednjem kolu. Ovaj, ekipa koja je bez poraza za drugom delu sezone, malo te ne znači zaslužuje pravi respekt. Oni imaju jedan jako dobar omladinski tim, dosta tih igrača mladih i u seniorskom timu, ovaj, predvođeni ovim iskusnim igračima Milošem Stojanovićem, Ivicom Jovanovićem. Ovaj, tako da oni sigurno dobro rade, imaju neke zdrave osnove, ovaj, čim se naslanjaju na svoju omladinsku školu. Tako da ovaj, očekujemo se jednu dobru, pre svega dobru fudbalsku predstavu. Dobro, neka to bude najava, a ja se nadam da će biti vremena da od ponedjeljka sednemo kod nas u studiju i napravimo jedan pogled na ovo zaista čudno, ovo je divno reč prvenstvo. Hvala vam puno. Hvala vama.